Stigla sam. Upsi. Dobro je, lepa si. Sad ću tuđe. Stigla sam, zdravo svima. Oj, ostalo mi grpa. Aj, ponovo. Stigla sam, zdravo svima. Danas pravimo pitu sa krompirom za početnike. Nešto slično kao ako ste gledali video pitu sa mesom, samo što će biti ovaj put bez kvasca. 700 grama mekog brašna, 1 kašika soli i sad to malo promešam. Tu ćemo sipati 500 ml mlake vode. I lagano mešamo. Skinemo sa varjače pa nastavimo da mesimo rukom. I vi kako sam ja lepo stavila ovaj stolnjak, da meni to lepo bude sve lepo, ali sa ovim stolnjakom ne ide. Tako da, lako noću. Tijesto će vam biti onako dosta lepljivo i sada ćemo uzeti prstohvat brašna, posuti radnu površinu, pa ovo testo izvaditi. Sad nastavljamo da mesimo ovo testo sve dok ne prestane da se lepi. Ako vam se jako lepi, slobodno dodajte još malo brašna. Testo treba da vam ostane fino mekano i rastresito. Mesite ga, ali ga ne pritiskate jako. Ne gubite snagu, ani živce. 2-3 puta pospete brašnom da vam se baš jako ne zalepi za ruke. Očistimo radnu površinu i nastavimo da mesimo. Ukupno sam dodala oko 50 grama brašna. Ne dodajem odmah svih 750 grama brašna, prvo stavim 700 grama zato što ne znam kako će mi se brašno ponašati. Sad kad umesimo ovako testo, delimo ga na 8 delova. Svaki ovaj deo umočimo ovako malo u brašno, pa oblikujemo lopticu ili jufkicu. Jufkicu ovako dole zatvorimo. Malo postavimo tu brašno ispred sebe, pa je stavimo. Isto ovako ponavljamo sa svih 8 delova testa. Sve jufkice pospemo sa malo brašna, pokrijemo krpom i ostavimo 5 do 10 minuta da odstoje dok mi pripremimo posudu i ulje. Uzmemo prvi deo testa, ovako ga malo rukom raširimo, možete da uzmete i oklagiju. Vidite kako ono fino mekano, već se samo maltene pod rukom razvlačila. I sad kad uzmemo ovako deo testa, uzmete jednu posudu, pa u nju uspete ulje i sad stavite ovaj deo testa ovako i ovako. I sad sklonite. I sad to lepo ponavljamo sve sa preostalim delovima testa. Možete testo i samo ovako rukom da razvučete, ne morate oklagijom. I sad opet malo prelijemo, namažemo rukom. Prelijemo ostatkom ulja, sve dobro potopimo da nemamo suvih delova i ostavimo ovako da odstoji dok mi pripremimo nadev. Dok nam testo odstoji, napravimo nadev. Ogulila sam 1 kg i 200 g krompira i tome ću da dodam 1 glavicu iseckanog crnog luka. Dodajemo 1 kašičicu bibera, obavezno dodajete u krompirašu biber, i 1 punu kašičicu soli. I sad sve to promešamo. Krompir možete da narendate, a možete i da ga naseckate. Ukoliko vam je jednostavnije, možete i ovako da ga usitnite u blenderu. Kako god da vam je lakše. Kada pravimo pitu sa domaćim korama, krompir ne treba da se prodinsta, isto tako i sa mesom. Kada pravimo sa gotovim korama, onda je to potrebno. Umočite ovako obe ruke i premažete sto.
Sto mora da vam bude dobro podmazan kako bi vam testo klizilo. I sad uzmemo prvi deo testa. Dok budete uzimali testo, već ćete primetiti koliko se ono lako razvlači. Zato pažljivo sa njim. I sad samo ovako rukom. Rastanjujete ove debele ivice što vidite. Dok vam se sto ne providi. I to vam je sve. Malo se potrudite da ove ivice budu što tanje, da ne bi imali neke debele delove u piti, a da ne morate ni da ih otkidate okolo. Sad uzmete malo ovog nadeva i ovako pobacate samo od gore. Sad ovako uzmemo jedan deo pa prebacimo. Pa opet jedan deo pa prebacimo. Tamo gde fali malo nadeva slobodno dodajte. I sad ovako uvijemo. Kada uvijemo, uzmemo ovako plev i stavimo na sredinu. To vam ovako izgleda. Sad samo pitu ovako nastavimo okolo. Ove krajeve ovako podguramo malo ispod i završili smo sa pravljenjem pite. Uključimo rernu da nam se zagreje na 220 stepeni, a pitu od gore još premažemo uljem. Pošto premažemo i rerna se zagreje, nosimo pitu da se peče. Vreme pečenja je 45 minuta i sada je ovako vrelu premažemo sa malo vode.